života imat ćemo 2, ne, 3 dece. I psa, možda mačku, ne, ništa od mačke. Hrčka, volim hrčke. Počnimo sa slučajno sam naišla, pa ćemo vidjeti hoćete li dogurati do smutija. Doleteo sam brzinom vetra kad sam čuo da vam se diže kosa na glavi. Manje dosetki, više dela! Slika i prilika zlikovca. Vibracije su snažne. Osjećam bujanje besa i tuge. Trenutak slabosti moje sledeće žrtve. Kako lak plen za Akumu. Ja stalno čuvam svoje sestre, što znači da znam da se nosim s anđelima. Ko si ti uopšte? Ja sam mitološki jednorog iz čarosveta, prerušena u totalno fantastičnu devojku. Ispunjavam želje čarolijom, ali samo dobroj dečici. Glavu dole, Tiki. Bez brige. Znaš šta? Ako izdržiš ceo dan sa Mijom, svaki problem će ti biti mačiji kašalj. Samo da sam joj najbolja drugarica, nego jedina. Zato joj je bolje da me sluša, jer bez mene nema nikoga. Bolje ni jedna drugarica nego drugarica kao ti. Ne zanima me, imam važnijih briga. Frizura mi je grozna, a Jean-Claude je obećao da će je srediti. Pa pa!